Navikli ste vi, navikli sam ja da nam se gledalci javljaju i da telefonom kontaktiramo, tako ponekad pismom, evo, za ovu novu godinu, za ove praznike sam dobio nekoliko čestitki, mnogo sam srećen i hvala svima na tome. Međutim, evo sad sam doživao malo čas pravo iznenađenje. Kako iznenađenje? Dobar dan. Dobar dan. Odakle, gospođo, vi dolazite? Hristo se rodi. Vajstin. Dolazim od Aleksinca, selo Gredetin, to je zavičaj moga supruga i ja sam tamo pridružila mu se da gajimo kozice. Gajite. Ali nisam zaboravila moj Beograd u kome sam živela pola veka i više od pola veka. Evo, ja vam poklanjam knjigu Moj Beograd, objavljenu u 2003. godine. Pokrila sam Beograd svaku opštinu pesmom. Namenjena je školarcima da bi znali mali, na primjer, Zemunci, šta ima na Zvezdari ili u Grockoj. Možda mi je najlepša pesma u Grockoj, jel, u kojoj ja nikad nisam bila dok nisam otišla da je snimim. Hvala vam zaista puno. To je ovaj za divan, vas. Divan poklon. Da imate za sećanje i da nastavite da radite. Da se neša u sve kao dijamant margarin meša. Hvala vam puno. Ja ću da vas otvrtim. Zaista mi je drago. Evo, za to vreme možemo da gledamo Auto Moto Savez Srbije. Gospođe Božice, da. Zaista hvala. Prijatno. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. I pored intenzivnih intervencija putara i posipanju kritičnih deonica, jak mraz, jutarnje niske temperature pretvaraju svaku iole vlažnu deonicu u led ili izraženu poledicu, na koju posebno upozoravamo vozače. Prestanak padavina i porast dnevnih temperatura koje nas prema najavama meteorologa očekuju ovih dana doprineće dobroj prohodnosti puteva. Međutim, naglo tapanje snega pored mokrih kolovoza donosi veliku opasnost od odrona, na koje ovog jutra posebno upozoravamo vozače. Najviše ih ima pored Ibra, između Kraljeva i Raške, pored Drine od Malog Zvornika ka Ljuboviji, u Ovčar Banji, kroz Grdeličku, Sićevačku i Drensku klisuru, a sa odronima treba računati pored Dunava između Velikog Gradišta, Donjeg Milanovca i Golubca. U zimskim mesecima česte padavine, mraz, so, rizla i veća količina vode u velikoj meri oštećuju puteve, pa novonastala oštećenja u vidu rupa i pored redovnih sanacija i njihovom popunjavanju od strane putara koji su u sistemu zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, predstavljaju dodatnu opasnost u vožnji ukoliko brzina nije prilagođena, a posebno u ovim danima intenzivnog otapanja snega i prisutno veće količine vode zbog koje se ne vide jer su ispunjena vodom. Saobraćaj ovog drugog dana Božića slabijeg intenziteta. Na autoputevima i putevima prvog reda nema zastoja i odvija se bez posebnih ograničenja. Sumaglice i slabe magle ima u većini krajeva Srbije koja smanjuje vidljivost i usporava saobraćaj. Međutim, ukoliko u pojedinim krajevima ona pređe u gustu maglu, napravite veće odstojanje i smanjite brzinu. Iako su padavine prestale, još uvek vozači očekuju zimske uslovi vožnje u većini krajeva Srbije, a posebno na putevima u Bačkoj, na prilazima zimskim turističkim centrima, kao i na svim putevima drugog i trećeg prioriteta u planinskim predelima zapadne, centralne i istočne Srbije. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 20 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 50 saobraćajnih nezgoda u kojima je 18 lica teže i lakše povređeno. Završetak novogodišnjih i božićnih praznika u narednim danima doneće osjetno pojačanje saobraćaja na autoputevima, ali i na ostalim važnim i frekventnim putnim pravcima, zbog toga će vozačima biti potrebno više strpljenja i tolerancije u vožnji. Ne ulazite u rizična preticanja i obilaženja kolona, a u svako doba dana možete računati i na našu pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja. Telefon operativnog centra 1987 uvek vam stoji na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Dakle, još jedno da se... Božica Stanković, bajka, ona žena je doputovala, eto, nije mrzelo da dođe iz... Rođena te 33. godine, evo sad ja sad nešto gledam. Pa evo, moram da kažem da sam prijatno iznenađen i hvala, eto, nije... Jedan pat sam dobio slatko iz Novog Sada, rekao, od Višanja. Nešto sam pričali smo o nekoj kuhinji, ja kažem, volim slatko, i žena isto došla iz Novog Sada, ona teglu, ta slatka. Ne bunim se ja pretjerano, ali... Pazite šta pričate nešto, mislim, šta poželite. Pazim šta pričam, eto, ima ona fora. Pazim šta želiš, može da ti sve višnje ispuni. Ne, od tada vodim računa, rekli. Ali eto, ovo mi je zaista prijatno iznenadilo. I sad konačno da se posvetim vama, dragi moji gosti, gospodin Dušan Pejčić. Poštovanje. Već sam rekao, učitelj pre svega, a onda i pisac. Imamo Muški dnevnik 2, nastavak, dakle, tog romana, o tome ćemo nešto kasnije pričati.
gospodin Pašić, Milan Pašić, direktor osnovne škole, Ivo Andrić, jedna od zaista predstavnih škola. Sada ste vas dvojica tu nekako sa dve strane stola, svako će da priča divno o svojoj školi, ali obe su škole vrlo, vrlo, da tako kažem, atipične u nekim stvarima za dobrobit dece i roditelja. Ja mislim da u svakom slučaju kad pričamo o osnovnoj školi Ivo Andrić, tu mnoge stvari se događaju onako kako bi i neki u Evropi, recimo, poželili da se u njihovoj sredini događa. Hoću da kažem da su to. Je tako, gospodine? Hvala lepim rečima. Bili su nam baš gosti iz Evrope u oktobru, iz Francuske, Austrije, Belgije, Danske, Luksemburga, i preneli su one impresije koje prilike meni da znamo. Ono što je jako bitno, njihova konstatacija što je mene znadilo, to je ta motivisanost ljudi, evo kolega, mislim, zna, motivisanost ljudi u ovim, da kažemo, nekim sumornim vremenima, teškim, svi, što kaže, svako se na nešto žali, a ljudi su jednostavno bili oduševljeni tom nekom motivišenošću za rad, odnosno sa decom, koji se u našoj školi jedino očigledan, kada su bili u toj nekoj evaluaciji, odnosno posle. Kad ste prosvetari u pitanju, tu pare nikako nisu motiv, dobra zarada, svakako nije motiv, jer nije. To je jedan veliki problem koji je pred vladom da to rešava, jer tako u narednom periodu, već neka nešto drugo. Šta je to drugo? Pa evo, kao što svi znamo, negde preko 70 i nešto posto je visoko obrazovanih koji rade u prosveti. I to je ta neka ljubav od malih nogu. Svako našao nekog svog uzora, idola. Ja sam, kad sam bio dete, ja sam znao u trećem razredu osnovne da ću biti nastavnik fizičkog. Je tako? Jer je moja nastavnica fizičkog bilo, da kažem, moj idol tada. Ona nas je vodila na sva neka takmičenja, sve neke aktivnosti. I mi negde, kažem, smo neki, treba biti idoli deci. U tom nekom obrazovanju, celom procesu, ja sam iskreno kažem, ja treći naziv je znao će biti nastavnik fizičkog, a šta nosi dan, šta nosi noć, to sam... Ovdje je dan, dono i noć, pa, dono je jako dobar posao za decu, zbog dece i zbog roditelja. Iz te neke priče, profesorske, nastavničke, kako god to nazvali, smo došli do toga da sada vodite, gospodine Pašiću, jednu školu, ogromnu školu sa mnogo dece i imate jedan veliki problem, to je fenomenalan problem. Da, mogu da pogađam. Da, da, imaju problem sa smeštajem. Da se upiše da ne mogu da prime sve. Tako je. Da, tako i kod nas slično. E, sad da čujemo da. Malo i vas. Ja kažem, da. Ovaj će razgovor biti veoma koristan. Vidjet ćete zbog čega. Otkrivat ćemo neke tajne kako se na nekako malo drugačiji način može dopreti do dece i animirati deca uz sve otežavajuće stvari koje se zovu telefoni, računari i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ajde da čujemo sada... Pa ovo što je kolega Milan rekao, upravo to, ta ljubav i posvećenost nastavničkog kadra koji radi i kod mene u školi Miloš Crljanski na Banovom Brdu je ključ svega i lepota posla. U stvari, ja to uvek nazovem ljubav prema poslu. Pričali smo nešto o tome, deca mogu da budu i nestašna, mogu da budu i iz ovakvih porodica, iz onakvih, da ne kvarimo sad lepo raspoloženje, ali onaj posao koji učitelj, nastavnik, pa i direktor koji sve to organizuje, proces koji se dešava i taj posao kroz koji vi tu decu obrazujete, vaspitavate, činite ih jednog dana zrelim i dobrim ljudima, to je ono što je, bar za mene, u mom pozivu, učitelj nije zanimanje, učitelj je za mene poziv, ono što me nadahnjuje i ono što mi negde ne da da se predam, pa čak i kad dođu ti problemi kojima svi znaju, i plate i tako dalje i neke druge stvari, ali biti učitelj za mene je to privilegija. Jedna velika privilegija i jedna velika radost, jer ostaje nešto iza vas. Eto, najkraće rečeno. Kad dođe taj neki trenutak da deca prelaze u peti razred, jesu to neke emotivni trenutci? Jesu. Međutim, meni su mnogo draži i emotivni. Znate, oni su mali, vezani su za vas, idu u nepoznato, sve to lepo i naravno da bude i emotivno. Ali su meni draži oni trenutci kada ih sretem posle 10-15 godina na ulici, pa se prepoznamo, pa širimo ruke i grlimo se kao najrođeniji. To su oni momenti koji ostaju u sećanju. Onda znate da ste napravili dobar posao i da ste ostali toj deci u nekoj pravoj uspomeni i da negde ste svojim malim delom učestvovali u tom njihovom sazrevanju i odrastanju. Prošao sam kroz to, u kući sam imao jednog učitelja, jednog profesora, majka učiteljica Ljilja u osnovnoj školi Žikica Jovanović Španac, tako se to zvalo nekada. Da. Zna kroz što je prolazila, tako je. I zna da je stalno vikala, jer nije mogla tiho da priča. To je nekako bila... Tako je. Sve što je pričala je dosta glasno, jer... Uvijek ste imali 20-30. Treba dobaciti do poslednje klupe. I prošli smo kroz tu priču i drago mi zbog toga. Ponekad se setom sećam, ali evo, upravo to o čemu pričamo i to će vjerojatno moći i Milan da kaže. Situacija na carini, idemo negde u Bugarsku jedne godine i
dolazi carinik i ovako me gleda, ja sam rekao, šta sad, da će da me vode napoj, da me pretresa, da nešto traži. On kaže, jer vaša majka, Ilja, rekao da, on je, ajde da skratim priču. I to su ti trenuci kada, shvatiš da je posle 30 godina njemu ostalo u sećanju, duboko urezano u sećanju tih neki 3-4 godine koliko je bio tu. Šta kažete, gospodine Pašiću? Evo, složim s kolegom Dušanom, ovo, to su momenti koji, kad se završi cela ta škola, odrastanje, vidi da su ti deca upisala fakultete, da su danas, da kažem, neki hirurzi, doktori ili šta već. Evo, najsvežiji primjer koji se desio u našoj školi, to je Jovan Simić, naš bivši đak, i aukcija dresova koja je bila za malu Nađu Novaković, našu učenicu. Znači, Jovan je ono cela priča, moj đak, ja sam mu predavao, jedan od nastavnika, naravno. Kad me je pozvao i došao na razgovor, mislim, to je stvarno sjajna ideja, da mi negdje utičemo kroz taj neki spor, kroz neke mlade ljude, da sa svojim postupcima, da kažemo, kao što oni kažu, nismo mi izgubljena generacija, imaju one potencijale prostora, ajmo im dati šansu. Ajmo da ih uključimo u sve. I njihovo mišljenje je jako bitno. Oni gledaju to iz drugačijeg ugla. Ja volim da kad prođem kroz školu i pozovem neku decu, kako onu dobru, tako kažem i oni koji imaju malo lošije ocene i ponašanje, pa razgovaram. Šta nam smeta? Šta nam se sviđa? Gde možemo da budemo? Jer to je neko mišljenje koje meni znači iz ugla, da kažem, nekog upravlja celom školom. A s druge strane imamo, naravno, roditelje, nastavnike, svako će dati svoj neki doprinos. Kad djeca kažu da, mi bismo da imaš jedan koš, volili bismo da su u toaleti ovakvi, volili bismo da napredimo. To su neki prioriteti, jer djeca su, da kažem, 7 sati u školi, otprilike. I to je ono, 7 provode tu, ajmo da im omogućimo ta škola za njih izgleda bolje. Ajde, šta oni žele? Mi se trudimo, naravno, kroz razne aktivnosti koje, eto, vidjet ćete i dosta puta ste stvarno, da se zahvalim i vašoj emisiji i vašoj televiziji, jer vi na ovaj način, kao vjerojatno i kolega Dušan slaže s tim, promovišete nešto što je lepo, nešto što je dobro, nešto što, eto, možda neko drugi treba uzeti u obzir i vidjeti. To isto mi gledamo, pratimo s te strane, vidimo šta kolege rade. Pa naravno, škola Crnjanske je jako dobra škola, ja znam, baš smo bili s kolegnica, jedna prešla kod nas. Eto, to sam to da tako pitan. Da, jer ima taj transfer, pa kao ima transfer kao sport. I negde što ste rekli njoj? Ne, stvarno, koleginica je sjajna i dobila baš preporuke od koleginice, tako da je kolega. Je to zbog preseljenja ili? Pa, tehnološki je više, sad je to kod nas malo prosveti. A, tu je taj preuzimanje. Znači, sad kada se neko radno mesto ugasi, vi morate primiti tehnološki višak, e sad je tu malo, ima ljudi koji su stvarno motivisani, koji žele pređu. Negde kažu u svetu, posle 10-15 godina treba promijeniti radno mjesto. Da. Neka nova, evo, po svojem primjeru je baš rekao, juče naveo da u kompaniji oni na 10 godina 15% ljudi otpustili svake godine, kako već, promjene. Tako je, neka nova svoža krv, neka nova energija. I to je ono što negde kad dođe koleginica došla sa nekim sjajnim idejama, sa nekim novim predlozima, sa nekim novim projektima. Pa, mislim da je to... Čekajte, ali ima i ona priča vezana za učitelje, to je jedna ipak drugačija malo matematika. Čini mi se da je to je okej što pričamo i to je tačno, ali nekako ceo život sam proveo u toj školi, hiljade dece mi prošlo kroz ruke, ne znam koliko generacija. Da li je to baš tako kada je učiteljski zanat u pitanju? Zanat, pazite, rekao sam zanat. Ne pežurati. Mislite, da li dođe do zasićenja? Da li može da dođe do zasićenja? Može, naravno da može, pogotovo ja sam, kažem, ovo je jedini poziv gde kad nešto napravite dobro, vi se za nagradu vratite opet na početak u prvi razred. Ali može da dođe, naravno, jer kada nešto ponavljate svake 4 godine iz početka, može da dođe do zasićenja, može da dođe do želje za promjenom i to onda do veštine čoveka da sa svakom generacijom, recimo, proba nešto novo, nešto drugačije, da usko vezano, recimo, radi s jednom generacijom glumu, s drugom generacijom pesme. Znači, da nađe sam u sebi, mora da nađe motiv i onda, ali dobro, to su izazovi posla, kao i svakog drugog. Molim vas sada, draga režio, da se ovako svi malo iznenadimo, kako može da izgleda jedan učitelj u jednoj potpuno drugačiji ulozi, broj 15. Broj 15. Dakle, ja bih sada pitao ovde ovog deda Mraza, prisutno, već smo naravno shvatili da je ovde Dušan Pejčić, ne kao učitelj, ne kao pisac, nego kao deda Mraza. Otkud sad to? Kako su klice radili? Ne kvarite magiju, nisam to ja. Ja sam tog trenutka na sastanku kod direktorke, jako važnog sastanku. A ovo je
Ko? Ovo je Deda Mraz. Deda Mraz je došao baš tu, baš kad sam ja otišao. Možete misliti malera to. Baš se tu dogodio, jel da? Baš tad. I koga zove ovaj Deda Mraz? Pa zove patuljke svoje na severnom polu, uspostavlja evo Wi-Fi vezu sad. Pobrkali su školu, paketiće, decu, pa on pokušava... Ajoj, cijela dramaturgija. Da utvrdi gde se on u stvari nalazi i kod koga je došao. A inače su Deda Mrazu pomogli roditelji, naravno, obezbedivši sitnicu za svako dete, tako da... Jesu to radili roditelji? Da, da, to je bilo... U dogovoru sa Deda Mrazom... Sjajna saradnja sa Deda Mrazom, gde su svi uzeli učešće da svako dete dobije sitnicu i da razred dobije neke sportske rekvizite, jer mi kod nas u prvom razredu, u prvom tri, jako volimo da radimo matematiku u dvorištu. Ili u sali za fizičku. E, pa da pričamo sad malo, to su sad te stvari o kojima pričamo. Dakle, jedna od njih je svakako ovo sve što smo videli. Neće na deca zameriti, ni deca više nisu deca u tom smislu da znaju. Naravno, pola njih je znala ono da sam to ja. Ja sam čuo, motirajući ovo, kaže, učitelju! Da. E, dobro sada, ovo je jedan od načina da se, pre svega shvatio sam, da se veže pažnja dece. Da se uspostavi taj jedan drugačiji kontakt sa decom, ne pomoću štapa i pruta, kako su postoje zagovornici takvih metoda. Pa hajmo sad malo o tome. Evo, ako mogu ja samo kratko, neću dugo. Svako dete dobilo sitnicu, dobilo je vijaču i dobilo je loptu malo za šaku. To je običan poklon, međutim, spakovan u ovu priču sa Deda Mrazom, super tajno, odigrano sve, ta vijača, i ta loptica dobio jedan posebno, potpuno drugačiji značaj u njihovim očima. Da vam ne kažem, sutradan je bio lep dan napolju. Ja sam ih izveo napolju, su svi povadili vijače, počeli da skaču, ko ne zna da uče i da pomažu jedni drugima. Tako da, pokloniti detetu vijaču i loptu onako je lepo, ali pitanje je da li će ih pogledati. Kad se sve to spakuje u jednu priču, kao što je ova, dobije potpuno drugačiji smisao. I lako je decu danas privoleti i računarima i tabletima, čitav svet im je u džepu, što se kaže. Poenta je neke dobre, stare vrednosti i oprobane vrednosti, naročito što se tiče fizičkog vaspitanja, na to ih navići i na takav jedan način rada ih privoleti. Pa evo, ja bi se nadeo samo na priču, ovo je stvarno... Svakako, naravno, i pogotovo što znam, a znam obojica, a verovatno zna i gospodin Pejčić, da i osnovna škola Ivo Andrić, dakle, upravo radi u tom smislu da se na neki malo alternativne načine veže dečja pažnja i da se na taj način edukuje, zar ne? To je ona aktivnost koja je i zamišljena u školi, znači, kroz nastavu jako teško, ali ta neka projektna aktivnosti koje imaju razni projekti, koje imamo, ne znamo, sad za školski sport, sport u škole, imamo sa fondacijom sporta mladih, udruženja bivših reprezentativaca, imamo, stvaramo sportisti, isto je jedan projekat za drugake, ovo je za prvi i drugi razred. Kroz projekat Brain Breaks, gde puštali smo dosta puta, imamo tu fizičku aktivnost svakog dana i sjajna ideja da se učenici, preporuka Svetske zdravstvene organizacije, 60 minuta fizičke aktivnosti dnevno. Mi imamo 3 časa puta 45, fali nam još 4 dana i fali nam još 45 minuta gledajući matematičke, ukoliko se ne bave sportom i tako dalje, i tako dalje. Znači, nama je kao taj neki prioritet zdrava, jer priča se stalno o tim deformitetima, o poremećajima, o svemu ostalom, tako, i zbog svih ovih tehnologija, deca se, ja baš sam sad neka skoro istraživanja gledao, plašimo se, ti istraživači, da ćemo biti prva generacija naša deca koja će živjeti manje od roditelja. Baš zbog te fizičke neaktivnosti i nekretanja. Jednostavno, moramo ih na razne načine. Ovo je sjajna ideja, matematika na otvorenom, likovno, srpski, znači sve to nekako, priča je sjajna, probati na drugačiji način da se predstavi, oni obožavaju rad u paru, pa broje sabiraju, oduzimaju, sve kroz neke igrice, kroz neke štafete, to je neki način da će oni i zavoleti fizičku aktivnost i zavoleće naravno školu na drugi način. Deca inače najbolje uče kroz pokret, najbolje kroz fizičku aktivnost. Kada, ajde da kažem, najplastičnije, zaposlite i mozak i telo. I kada u okviru jedne fizičke aktivnosti on mora još da rešava, da kažem, uslovno rečeno, intelektualne zadatke. I zato što je kretanje prirodno stanje deteta. I, mislim, nešto, ne doćete mi verovati, raditi matematiku u kombinaciji sa fizičkim vaspitanjem u sali ili na terenu, to je beskrajno zabavno. I korisno. Da sam u svoje vreme imao takav pristup, ja bih danas znao koliko je 7 puta 8, ovako moram da se zamislim. Ajmo sad ovako, šalim se, naravno. Koliko je 7? Blizu 56. Naravno da se šalim, a ponekad omanem, ali to su neke stvari koje su da je tada tako događale, sada drugačije.
Da pogledamo sada nešto što se zove sajam delatnosti, gospodine Pašiću, pogledat ćemo taj slide show, pustite nam to, molim vas, to je broj 10, ali ostavite nam otvoren mikrofon da čujemo, dakle, analizu ovoga što ćemo gledati. Evo, gledat ćemo, to je inspektor Blaža, samo dajte da čujemo, i da čujemo. Pa, dobro. Pa evo kako, no, mi imamo svaki mesec planirano neku aktivnost. Kako se dan počeš godine, oktobar je dan škole i cela temanizacija dana opštine Rakovica. U novembru mi obično pravimo sajam nauke. Češće godine smo sajmili sajam nauke, već deca su već rekla, puh, imamo dosta ogleda koji smo već odradili i sve napravili. Dvoje koleginica, Ivana Cmijanović-Kosovac, Jelena Ćirić i Dejan Bošković su bili koordinatori ovog projekta. I u saradnji sa roditeljima, naravno Nacionalnu službu za zapošljavanje, želili smo da predstavimo roditeljska zanimanja. Evo, svako dete stoji pored svog roditelja i asistira na temu zanimanja. Ovo je jedna mama koja se bavi plesom, to su deca učestvovala, probala. Tako je, ovo je bilo kroz tim za profesionalnu orijentaciju također uključio, naravno svi zaposleni u školi. Ovo je vojska, ona je bila najinteresantnija i jednostavno svi su bili vojni piloti. To je neki tata došao? Je, tate su bile, da, ovo je bilo banka, ovdje su imali krediti, plaćali račune, to je bilo napravljeno, imali smo čak i sud, smo imali, imali smo i sud napravljen kao mala sudnica, gdje su imali porotnike, zastupnike i sve ostalo, ovo su tehnologije, naravno hemija i ostali ogledi. Roditelji su se jako odazvali pozivu, što nam je drago, i na jedan interesantan način su predstavili svoje zanimanje. Ovo je bilo obavezno sve učenike 7. i 8. razreda kroz vid profesionalne orijentacije. Nakon toga, to je trajalo 2 sata, deca su bila zainteresovana, ali kako, mi bi htjeli još da vidi, da probaju. I dojte su dali nam mišljenje da probamo da organizujemo sljedeće godine kroz neke mjesečne aktivnosti, ne znam, dan vojske, pa da bude dan medicinara, dan bankara, da bude jedan put mjesečno ta aktivnost i da imaju priliku da se predstave na svoje zanimanje. Ovo je profesorka sa medicinskog fakulteta ili biološkog. Bili su naravno poslatičari, frizeri, pekari, to je bilo kod friziranja je bilo najveće gužve, tako je bio violinista, slikara. Stvarno roditelji su se jako odazvali i na svoj, kažem, jedinstven način predstavili svoje zanimanje. Ovdje također je bila velika gužva, je naš poznati slikar koji je deci, inače đački roditelji su naravno đački roditelji i imali priliku da čuju predavanja. Evo jedna zajednička fotografija za kraj. Imali smo i arheologe i sad razred ima da neko ne zaboravim. Ali stvarno, za prvi put smo jako zadovoljni kako se ovo prošlo. Šta radio inspektor Blaža? Inspektor Blaža je predstavio se, on je otvorio, imao je tu čast da otvori manifestaciju da, u pozadini. I on je predstavio svoje zanimanje pevač voditelj glumac. Tako se, glumac. Da, on je 3-1, multipraktik, tako se i predstavio. I stvarno je, i on je obišao naravno celu manifestaciju. Vidjet ćemo još jedan put, ja mislim, onu zajedničku fotografiju za kraj. Ali ovako, gledajući sve ovo, šta kažete vi, gospodine Pejčić? Razmišljam o tome kako ste u najavi ovog našeg gostovanja postavili jedno retoričko pitanje. Da li su škole konkurencije jedna drugoj? Jesu li? Jesu, ali zdrava. Zdrava konkurencija. Evo dva primjera. Prvo, znači, gledam ovo što je kolega doneo da predstavi i odmah meni padaju ideje kako bi to moglo. Znači, uopšte nije problem niti svi ko ljuti da škola od škole preuzme dobru ideju na dograd, jer sve je to zarad dece. Daleko to. A druga stvar je, recimo, jedna zdrava konkurencija. Kad se završe prijemni ispiti, imamo analizu postignuća, verujem da svaka škola ima, gde se upoređujemo sa školama na opštini. I to je jedno zdravo takmičenje, jedna zdrava konkurencija da mi svake godine pokušavamo kao škola da budemo još bolji. Naravno da bi nadmašili konkurentske škole. A kad pogledate da je sve to zarad i jedino korist dece, onda nema lepše konkurencije od toga. Tako. Slažemo se u potpunosti, to je ono, i meni, zaboravio sam da kažem, mi smo imali baš ide konkurentsku školu po znacima navoda, imali smo goste iz škole Branislav Nušić i njihovu decu, njihove profesore, koji su bili gosti ovoj celoj manifestaciji, tako je manifestaciji, tako je, imali smo prošlo iz škole konkurentska Franz Prešer na okviru sajma nauke, sa predstavljaju su svoj kineski jezik, kinesku radionicu koju imaju, tako da sam ja pozivao ostale kolege da napravimo neke zajedničke aktivnosti, da se deca druže. Ranije godine to je bilo, znate kako, između škole konkurentskih, pa su bile tuče, pa je sve ono neki negativni konotacija vezano za to. Hajmo sada neka druženja. Mi smo pravili 2008. Andrićevi jadu. To je 4 škole sa opštine Rakovic koje su najbliže. Došlo je svaka škola imala 50 učenika, 25 dečaka, 25 devojčica. Pa su bile sportske igre. Pa je bilo malo igre odbojku devojčice, pa nasljede dečaci, pa malo fudbal dečaci, pa onda nasljede devojčice. I to su te neke aktivnosti gdje mi trebamo decu tu da zbližimo zajedno. Sutra će zajedno ići u srednju školu. Išao sam u Franz Prešer, išao sam u, ne znam, u Nikolu Teslu, u Đuri Jakšić. Sad smo svi zajedno u istom odeljenju. Tako da ili Miloš Senjanski, nema, mislim, to je ta priča, što kaže kolega, mi se svi negdje takmičimo zarad interesa dece. Da bi deci bilo, postignemo te neki nivo znanja, da postignemo te neki prag, sve to je zajednički cilj.
265-0485, javite se ukoliko želite da uđete u ovu priču malo, a ako samo gledate i slušate pomno sa ovolikim očima, još bolje. Još bolje. Da vam kažem nešto, mi ćemo se potruditi i ovo nije, naravno, prvi put ni kad je gospodin Dušan Pečić u pitanju, ni kad ste vi gospodin Pašić u pitanju, da se družimo i naravno da ćete ovdje na ovom prostoru, u medijskom prostoru, uvijek imati veliku podršku za ono što radite. Sada ćemo malo da se preselimo u Švedsku. Zašto u Švedsku, što je također jedan alternativni način? Jeste vodili nekad decu u inostranstvo? Da, išli smo, mi imamo razne manifestacije Radost Evrope i prošle godine smo išli decom u Skoplje, bili smo gosti deci Zlatno Slaviće. I ovaj godine smo imali poziv, bili smo deca iz Rusije, škola... Znači imate... Ima, da, postoji ta saradnja, ali jako je teško što mi nemamo takih finansijskih sredstava da negde odemo. Onda se dovijamo kroz razne načine, pišemo molbe, donacije. Bilo je poziv da idemo u Rusiju. Deca, mi smo imali decu, 10 deca iz Rusije, blizu Moskve, škola Obninska. Nažalost, sad u novembru nismo mogli da pronađemo sredstva za avionske karte. To je ono što je bio jednostavno problem. Pa ima ono vizer, onaj pa je... Gledali smo i to, sad je voz krenuo, ali put je 48 sati do Moskve, pa nam je to malo nekad bilo... Pa može školu u vozu, pa... Pa da, ceo dan štima, da nastava. Imaćemo i gostujući predavače i sve. Već se smeška. Ajmo sada vi, pa ćemo malo da pričamo o ovom načinu, dakle, edukacije možda... Pa tu se naučiš to, što da ne, svašta nešto. Tu se najviše naučiš. Sad ćemo to da vidimo baš iz tog putovanja u Švedsku. Ali, prvo vi, izvolite. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Srećna vam nova godina. Hvala. Profesori, želim vam sve najbolje. Žao mi je kad čujem da postoji tehnološki višak. Nešto, ja sam malo nagluva u godinama sam. Ali želim da pohvalim i već poznatog mi profesora i sportistu i želim da se bore za svoju decu jer ni njihovi roditelji ne poznaju dobro svoju decu. Mislite? Najbolje ih poznaje direktor i njihov učitelj koji se pamti za ceo život. Znači, dete, sito, obrazovano, mora biti srećno. Ja sam provela u zdravstvu, pa u predškolstvu. Postojale su inspekcije nekada i nisu pokojna gospođa Dicić nije razgovarala sa vaspitačem, nego je posmatrala decu. A tek onda uzimala razne knjige. Aha. Morao se poštovati program, onda je bilo više sporta, manje igrica, manje televizije i svega. Zato su nam sada deca kriva i krivih leđa i lošeg hoda i svega. Ne sme da postoji višak, borite se, jer to su naša budućnost deca. Hvala vam puno. Želim vam sve najbolje i ovoj gospođo... Srbiji priraštaj i pišite što više. Da naša deca čitaju, da ne gledaju tamo na Wikipediji. Pričat ćemo o tome. Zaista vam hvala od srca što ste se javili. Evo da čujem komentare. Pa meni je... Dosta emotivna priča. Da, meni je ovaj komentar, gospođa je pomenula inspekciju koja gleda prvo decu, pa onda gleda knjige. To mi je zanimljivo, to je prava mera, to je prava mera. Znači, naravno treba poštovati zakonske odredbe što se tiče dokumentacije, administracije i svega toga, ali često se ovaj suština zanemari u odnosu na formu, tako da to da inspekcija dođe da gleda decu, to mi se jako sviđa. Pa onda ako imam neku grešku, mogu i da mi oprosti. Evo, meni moment koji vaša gledateljka navela, moment da roditelji slabo pričaju s decom. To je sami početak i istraživanja kažu da roditelji dnevno provedu 5 minuta, samo 5 minuta u razgovoru sa svojim decom u današnje vreme. Što će se složiti, to je jako malo i nedovoljno. I lepo je rekla da mi malo više možda u nekoj situaciji poznajemo tu decu i neke njihove probleme i poteškoće od pojedinih roditelja. Apelujem na sve roditelje da razgovaraju s decom, da pogledaju u ranac, da popričaju. I znate kako, danas je jako teško, ne vidite s ovim petardama što se dešava svaki dan, jako teško, nemojte im davati pare za te stvari, mislim, meni je to stvarno jako, jako teško i borimo se na sve načine razgovarajući i pričajući. Znači, apelujem roditelje da budu upoznati sa decom. Posle je kasno. Znači, to je taj neki uzrast kada mi moramo zajednički osrađujemo. Znači, svi radimo u interesu dece.
I to je taj moment kada malo više razgovor, malo više slušati decu. I to je isto jako bitno. Ajmo sada malo na taj put u Švedsku, gospodine Pečiću, da malo iskoristimo tu priču, vašu priču, priču vaše dece, da bismo, eto, ilustrovali slikom i pričom koliko je važno da se deca upute na jedan takav put, da odu, da upoznaju neke nove predele, nove kulture, neku drugu decu, neke druge roditelje, neke druge učitelje. To je dakle, Australija u Švedskoj broj 16 za našu režiju. Nešo, jednostavan je odgovor. Poučen iskustvo mog odrastanja, tvog odrastanja. Mi smo imali takva druženja, razmeni kulture, razmeni kontakata. Što ova današnja deca nemaju mnogo prilike, kao što je Radost Evrope. Radost Evrope je jedna velika organizacija i srećna su deca koji imaju prilike da prime decu iz Evrope. A jedva opstaje to. Ali jedva opstaje. I negde potaknut tom željom da deci omogućim takvo jedno iskustvo u dogovoru i u saradnji sa našim zajedničkim prijateljem Žarkom iz Helsingborga, dogovorili smo gostovanje dece osnovne škole Miloš Crnjanski, hora, grupe pevača, koji inače sjajno radi godinama, sa koleginicom Danijelom Ivanović, da im to bude neka vrsta, da kažem, maturskog puta. Ali nagradno, puta u svakom slučaju. I oni su se sjajno družili 7 dana sa svojim vršnjacima u Švedskoj. Nastupi su bili divni, vrlo emotivni. To je prošlogodišnji dani Svetoga Sada. Ovo traje 9 minuta, nećemo moći sve da gledamo, ali dobro da steknemo predstavu. I oni su, deca su podelila prelepu energiju sa našim ljudima koji žive tamo. Dobili su lepu energiju i od njih. Mislim, nešto, znamo. Reći ću ti na kraju da je to bilo opšte plakanje prilikom rastanka. Znam, plako je Žarko. Je li tako? Jeste, video sam ovolike oči su. Tako da, to su neke stvari, ali što kaže kolega Milan, tužno je što nemamo podršku. Ja potpuno razumijem, znači, i ja imam neke ideje, sad nemamo materijalnu podršku. Pa dobro, gde je ta, šta radi ministarstvo? Ajmo konkretno. Ja ne znam kome da se obratim, da kažem, treba mi novac za karte, za put, tako kaže. Pa, znate kako je u situaciji, Dušan je rekao na početku, zahvaljujući prijatelju Žarku, odnosno našem poznanstvu. Pa neki prijatelj se naša koji ima sluha za našu decu. Mi se stalno služimo, dovijamo štapom ka napad. Znači znamo, aha, Neša je na televiziji, Dušan je u medijima, ajmo, ajmo, ajmo da zovemo. I to jednostavno, možda bi trebalo, mi smo opština Rakovica pre 3 godine uspela da organizuje bratska opština Bled. Pa su 15 djeci naše škole, cijela opština Rakovica, 100 klinaca je išlo Bled, pa je bilo 7 dana posjetilo Bled, posjetilo njihove škole. Znači, po meni je ovo, počeš i od lokalne samouprave, počeš i od sekretarijata, kažemo grada, pa onda preko ministarstva, da se neka sredstva obezbede tako neke stvari. Pa škola Miloš Crnjanski aplicira i kaže imamo saradnju sa školom iz Helsingborga. Škola Ivanjić aplicira, imamo saradnju sa školom iz Obninska. I da škola aplicira i da se kaže ove godine imamo sredstava za 10 škola. Pa se doda malo i bude lakše. I da se obezbede, da se napravi budžet, kažemo ove godine možemo 10 škola da pošaljemo. Sljedeće godine drugih 10 škola. Znači, pa kaže, opština, povedam da opština Novi Beograd, prošle godine slala decu u Sloveniji, u Hrvatsku, isto tako. Nađu neke bratske škole. Mi imamo bratsku školu dole u Okridu, Grigor Prlić, imali smo u Banja Luci, imali smo po vjerojatno i škole druge imaju. Pa da se uspostavi ta neka saradnja, jer znate kako danas bivše vrijeme bratstva jedinstva. To se putovalo, to se ukrštalo. Danas je jako teško baš iz ovog momenta. Ili, na primjer, ako opština ima sve neki minibus, pa da se vidi neka sredstva da se obezbije. Znači, to su neki možda metodi da se projektno, da se danas sve programsko budžetiranje ili projektno, kako ga već nazivaju. Pa da se kaže, škola Crnjanski ima, škola ova ima, pa se napravi projekat, da tu uđe u budžet za 2016, 17, 18. Komisija stoji i kaže, da, ajmo ove deci da nagradimo najbolje đake, da nagradimo hor, da nagradimo sportiste. Motivacija je fantastična, tako je. I to je za tu decu koja bi, i to njima mnogo znači. Mi u staciju nama stoja za deca iz Kine, iz Azerbejdžana, bili smo domaćini iz Rusije, ja više ne znam, iz Češke. To kad odlaze, to je plakanje iz Makedonije, to su takve suze, mislim da mi ne možemo zamisliti. A o multikulturalnosti takvih putovanja da ne govorimo. Znači, jednostavno dati deci priliku da vide sveta, što bi mi rekli običnim jezikom. Jer onda i postaju građani sveta jednog dana kad odrastu. Ja znam, naravno, kada smo se učlanjivali, mi koji smo bili, i preporučujem svakome i danas, kulturno-umetnička društva, 12 godina sam proveo u Krsmancu, svako to putovanje se urezalo zauvek, dakle, tu su se događale divne ljubavi, pa čak i brakovi. Moram da razprekinem nešto. Čim ste pomenuli Krsmanac, moram da vam uzvratim da sam ja proveo 10 godina u Špancu. Ko Zvezda i Partizan. Kao Zvezda i Partizan, baš tako, bravo. Tu je Brašević i tako neka još kulturno-umetnička društva. Da, ono su malo, ali šalim se, naravno, bitno je to druženje, putovanje. Nama, ljudi moji, nije bilo nikakav problem da u autobusu
Igrajući crne mace, neki gangster Remi, družići se, pevajući, preslačili smo se, živjeli smo u autobusu na turneji, upravo po toj istoj Švedskoj. I putovali smo do Švedske, ne znam koliko, dva dana, valjda, i dve noći. Ali nam je, nismo osjetili, to je to fantastično druženje. A kad smo stigli tamo, onda smo u tim nekim u školama, već gde smo nastupali, koleđima, salama, halama, ljudima, doživljavali fenomenalne. I zato sad pitanje, kako su ti tamo neki naši ljudi reagovali na tu našu decu koje su odavde potegle na put? Predivno. Predivno. Znači, prvo, tim našim ljudima treba kontakt sa maticom, da tako kažem. To je dvostruka misija, tako? Drugo, njihova deca dobijaju najlepše od naše dece, kao i naša deca od njihove. Mada je sad glupo što kažem naša, njihova, ali da bi se razumeli. Pa tamo žive. Da bi se razumeli, da. I otvorili ste i neke kontakte za ceo život koji njima ostavljate, onda, sad tu dolazi ta moderna tehnologija i njene prednosti. Da mogu da ostanu u kontaktu i da jednog dana možda i profesionalno sarađuju ili već... Odlično, došli smo do jedne fantastične teme. Evo sada držim vašu knjigu, gospodine Pečiću, ali pitanje ću da postavim našem dragom direktoru, ja moram tako da kažem, u tom nekom, sad moram da kažem reč ratu ili borbi ovih novih tehnologija o kojima pričamo i znam da se trudite da uvedete i pametne table i računare u svaku učionicu i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Koliko u tom smislu, u toj neravnopravnoj borbi gubi knjiga? Jer znate, kad se nešto čita, onda se svako ima taj svoj autentični film koji sam kreira u svojoj sopstvenoj glavi. Za razliku od ovoga što kad pogledaš nešto na televizoru ili na bilo kom monitoru, to je tako kako jeste. Nemaš mnogo šanse da nešto tu sad mozgaš i da maštaš. Da li knjiga gubi bitku u tom smislu? Knjiga, pa mislim da neće nikada izgubiti bitku. Kako god vremena i tehnologije bile, ja mislim da neće. Jer će uvijek biti određeni procenat onih koji će čitati, jer kada dete vidi da roditelj čita, dete će početi da čita. Meni je drago što je kolega Dušan Nević, evo drugo izdanje, to je nastavak priče. Nastavak. Tako je, kažem, nastavak priče. I to je nešto što decu zanima, to su neke njihove, svi smo čitali Hajduka. Eto, ja pravim paralelo sa tom nekom pričom. Svi smo čitali i svi smo odrasli uz to. I jednostavno, to je neki nastavak i to je ta neka priča za decu. Šta se dešava? Pa deca najbolje dožive tu neku svoju ulogu, poistovete se sa tim junakom i smatram da knjiga neće nikad biti, kogo pričali su i novinama, da će novine zbog interneta tehnologije, da će novine, pa neće, uvijek će ostati taj tu su, ja kažem, i svako jutro listate novine i tako dalje. Imate ljudi koji su navikli, imam, kažem, isto kao, znači, a mi kao roditelji trebamo da toj deci prikažemo da je knjiga ono pravo. Da u knjizi mogu da pronađu dosta nekih informacija, dosta nekih odgovora na neka pitanja koje ne mogu da prenesu i na internetu ili u razgovoru sa bilo kim. Ali evo, kako je jedan učitelj pronašao sebe kao u tom svetu pisaca? I odmah da kažem, gospodin Pečić je dobio nagradu ne kao Deda Mraz, nego kao pisac i to Boga mi dobio nagradu u Sitejevo pero, uručeno u klubu književnika jednom prilikom. Imamo i to, ako režije malo pusti, neće biti na odmet. Ali sve u svemu pitanje jeste kako je, za rad onih koji ne znaju, došlo do tog otkrića? Pa, vrlo jednostavno i logično. Radeći sa decom i pokušavajući da im proširim ljubav prema čitanju i da im približim knjigu, ja sam im čitao dok sam imao šta da im čitam. A onda kad više nisam imao, kad je nestalo, našavši se u Tesnacu, u Vremenskom, seo sam i napisao sam prvu priču koja je s njima jako dopala. Ajde, tako je to, što je ti test, ja? Da, i onda sam nastavio da smišljam priče za njih i to je negde probudilo u meni inspiraciju za onim što je nastalo, a to je prvi nastavak Mušog dnevnika, evo sad i drugi. Naravno, moram da priznam da drugog ne bi bilo da prvi nije tako dobro prošao. Pa normalno. A sad, zašto je dobro prošao? Vrlo je opet jednostavan razlog. Zato što je pisano jednostavnim rečnikom, rečnikom bliskim deci i o situacijama koje su deci prepoznatljive. Ja često kažem, recimo, Branko Ćopić je klasik. Naravno. Međutim, danas je on jako daleko deci. I čini mi se da ga čitaju prerano. Znači, Orlovi rano letle. Kada se čita, mislim da je to peti razred, prerano je. Pogotovo što deca nemaju predstavu o vremenu u kojem se roman dešava. Ima i u drugom razredu, mislim, Mačak Toša i tako nešto. To su arhaični izrazi i neki... Da, recimo, Drugi svetski rat se radi u osmom razredu.
to je moment da se čitaju Orlovi ranolete. Već je negde bliže i poznatije deci. Ovako vi njih da ubacite... Dobro, kome svetske... to zavisi, gospodine Pejičiću? Pa ja bih rekao od... Stratega u okviru ministarstva... Od ljudi koji određuju programe i... Nastavne planove, da. Evo, sad se slažemo, samo se nadovežemo, ovo pitanje je odlično. Naši nastavni planovi, to će i kolega Dušan da potvrdi, su malo, da kažemo, arhaični. I sad je neko vreme... Ja ovo i znam, izvinite što sam rekao, ja ovo znam, ali znam. Mučio sam se da prevedem određene pesme sobstvenoj deci. Tako da, sad je sad neki moment, i vidim da je u ministarstvu neka pozitivna klima na tu temu, da su udruženja uključena, evo, formira Nacionalni prosvetni savjet, tu postoje dva zavoda, mislimo da je sad neko vreme da se to nešto uradi. Priča ide, kao što je ministar pomenuo, smanjenje obaveznih izbornih predmeta, smanjenje ovoga, smanjenje nastavnih planova, izmene nastavnih planova i programa, i tu bi trebalo da se pomenu udruženja, stručna, strukovna udruženja, da daju svoj neki doprinos, naravno u saradnji sa Nacionalnim prosvetnim savjetom. Kao što je kolega Dušan, mislim jedan drugom, sad ispadne, ja tebi vodio ti ministar, nego stvarno smo u istoj tematici i slažemo se dosta ti nekih stvari i tema, jer smo ljudi iz prakse. I mislim da treba ljudi iz prakse da se pitaju. Znači, ako se radi, dođe Nikoletina Brusača, ako se radi, da se poveže istorija srpske, da se poveže geografija srpske, tako je da se prilike napravite deci, jednostavno, ne mogu oni sada, ja to kažem, sad savremeni imamo Jasminku Petrović, Uroša Petrovića, to su sjajni, ja se nam i Dušan, vidio sam stvarno za nagradu, jako lepe knjige, to je ono što deci prilagodljivo. Pa dajte im te, dajte im tri obavezne i dajte im tri slobode da izaberu da čitaju oni sami. Upravo su te knjige i čitanje Jasminke Petrović, Uroša Petrovića, Vesna Aleksić, zato što su po temi bliske deci i obraćaju se jezikom koji deca razumeju. I to su najčitanije knjige. I to je dobro, znači svako vreme ima, nama su bili najčitaniji Branko Ćopić. I ta ekipa, jer smo živeli i rasli sa tim. Mi smo to nekako kapirali malo drugačije. Da, imali su partizanski filmovi 2-3 puta nedeljno i to su te neke družine i Družba Perekvržice i Družina Sinji Galeb, to su sve neke iz našeg vremena. A sada, deci, ovo, zagonetne priče, zagonetne teme, sve ono što oni mogu sada, ja kažem, dajte tri obavezne lektire, da se ne zaboravi ti klasici naši, naravno, potrebno. Dajte tri savremene lektire, pa neka, mislim, to je poenta čitanja. Imate, draga gospodo, po 2,5 minuta otprilike da mi u završnoj reči, kako ovo lepo. Da. Osjećam se kao predsednik skupštine neke ovde, naše televizije. Šalim se naravno, ajde ovako. Po 2,5 minuta otprilike da mi kažete, zarad naših roditelja koji gledaju ovo, šta planirate u narednom periodu? Ima li nekih novina u toj nekoj strategiji kad su deca u pitanju? Pitanje za obojicu, svako iz svog ugla, pa da čujemo, znači šta osnovna škola, recimo Ivo Andrić, planira u tom smislu? Pa evo sada, ovaj mini raspored je dobro došao da se malo i deca i nastavnici odmore, da se uhvati, da se da, da kažemo, i ostale još 3 nedelje do kraja polugodišta. Po meni ovaj raspored ovako podela, da kažem iskreno, meni odlično. I nadam se sad, vidjet ćemo, naravno, reakcije su svakakve. Znači, neko kaže dobro, neko kaže loše, neko kaže, znači ja to ne razmislim. To je uvijek tako. Tako je. Subjektivno mišljenje moje, mislim da je ovako dobro. Imaju taj neki prostor, evo sad iskoristili su lepo vreme, sankanje, gruzbanje, sve zimske čarolije. Imaju još 3 nedelje da popravi ko što može da popravi. Nakon toga imaju opet 2,5 nedelje kažemo, tog zimskog raspusta. Posle toga kreću neke standardne aktivnosti i mi smo predavači, imamo neke još ideje koje smo planirali, najave neke Andrićevijade, ove olimpijska godina, pa ćemo probati, ovo što smo pričali, da mi budemo domaćini dece iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Rumunije, da probamo da sve škole koje se zovu Ivo Andrić okupimo u Beogradu i napravimo jedne male olimpijske igre. To nam je sad neki cilj koji ćemo, ja se nadam, uspjeti realizujemo. Naravno, evo, pričali smo taj moment finansijske konstrukcije neku pravimo, neke standardne aktivnosti koje imamo, planiramo da promovišemo i fizičku aktivnost kroz neki, to je sad jedan moment isto, kažemo, ekskluziva, stranci ga zovu Family Fitness Night, odnosno porodični dan vežbanja, tako će neko da još nismo smislili pun naziv, da će roditelji zajedno s decom da vežbaju. Evo smo imali situaciju da roditelji prezentuju svoje zanimanja, a situaciju da roditelji zajedno s decom vežbaju. Da probamo tu neku fizičku aktivnost promovišemo kako od roditelja, tako i kod dece. Znamo svi, radi se cijel dan, nema se vremena, ali bar možemo da radimo pola sata, sat, da zajedno s decom kroz neke društvene igre, kroz neke igre koje mogu da nas, da kažem, da naše telo i um učine boljim, da ih naučimo. E, to nam je neka ideja za proleće, da ostavimo u kratkim crtama. Škola Miloš Trnjanski. Škola Miloš Trnjanski i učitelj u toj školi. Da, kao i svaka škola. Da, kao i svaka škola, ona realizuje svoje programe predviđene godišnjim planom. Znači, to su te aktivnosti, što reče kolega, hajde sad da završimo ovog prvog polugodišta, da budemo svi zadovoljni ostvarenim, deca pre svega. I posle ide već ona prolećna tura, što bi se reklo. Bliži se i Uskrs, kao i svaka škola, to su uskršnje vašari, humanitarne akcije. Približava se kraj školske godine, naravno prijemni ispiti su u svakoj školi, pa i našoj, nešto čemu se poklanja mnogo pažnje.
da bi se taj deo posla odradio. Tako da je to jedan ritam već na koji smo svi navikli i koji se ciklično negde ponavlja. I naravno otvoreni smo uvek za neku dobru ideju koja naravno mora da naiđe sa strane koja je inspiracija trenutka, što se kaže. Što se mene tiče, imam prvake. Znači, ostajem na tragu da... Divni, sjajni. I deca i roditelji, sjajni, da ih ne ureknem. Kud sam ja? Da nastavim tragu koji sam počeo, to je oni trenutno jako vole da idu u školu, raduju se. Čak roditelji imaju problem kad se dete razboli, tužno je što ne ide u školu taj dan i jedva čekaju da se vrate. Da li je moguće? I mlađi đaka prvaka, evo da se samo dovežem na priču, to je stvarno ta neka ljubav prema školi, mlađa ćerka, i starija naravno, ali mlađa je baš specifičan prvi razred, to je takva voli ljubav. Voli kad se razboli, to nema, mislim, ona bi... Da ih naučim pisana slova, da svi znaju da se obiraju do 20 i ja sam završio posao za prvi razred, da mi veseli i zdravi dođu u drugi razred. I sad još moramo da kažemo, planira se još jedno putovanje u daleku Švedsku, da se promoviše Muški dnevnik 2, je tako? Da, paralelno je to, pošto sam tamo ostavio, da kažem, lep utisak, a vodim i jednu dramsku grupu, znači opet slična priča, dramsku grupu mladih ljudi, da bude gost dramskoj grupi našoj, Teatar Tomorrow, gde rade vredno mladi ljudi srpskog porekla, da se druže, da jednim drugima prenesu glumačka iskustva, i da se studio BIS, kako se zove ta dramska grupa koju vodim, predstavi predstavom Pokondrina Tikva. Tako da će biti materijala i sa tog gostovanja. Tako, ja bih volio da vaše škole naprave uzajemna gostovanja. To bilo bi mi baš drago. Nekako se ovako lepo družimo i tu ste negde na sličnom tragu kako decu animirati, odnosno kako motivisati tu našu svu decu da se, eto, pre svega budu zdraviji, se više malo vrate fizkulturi, čitanju knjigama, da koriste, naravno, sve ove tehničke novotarije, tehnološke novotarije, ali onoliko koliko jeste to za njih dobro i korisno. Naravno će igrati igrice, to je ovo vreme dobro. I treba. To ima benefita isto. Ima, nešto ima prednosti i u tome. Hoće li biti šanse, gospodine direktore osnovne škole Ivo Andrić, mesta za jednu ovakvu prezentaciju? Naravno, nama je drago, eto, ovom prilikom mi pozivam, a kad se završi emisija, ja ću zvanično kolegu Dušana da dođe. A mi ćemo biti tu kao naša televizija da to sve zabeležimo. I da, na neki način se ponovo odruši. Kroz našu biblioteku sekciju, učenički parlament, jer mislim da je taj neki uzrast njihov, da se ta knjiga predstavi i da jednostavno nađe mesto u našoj školskoj biblioteci. Ako vam je bilo onoliko dobro i lepo u ovom društvu, meni je bilo zaista fenomenalno. Dakle, bili ste onda na pravom mestu sa pravim ljudima u pravom trenutku, drugi dan Božića. Provedite ga sa svojom porodicom. Mi smo se trudili da budemo deo te porodice i da neke stvari, eto, ukažemo zarad dobra naše, sve naše dece. Hvala vam, gospodine Pejčiću, hvala vam, gospodine Pašiću, na poseti, a mi se družimo već u ponedeljak. Imajte lep vikend.